U nekom malom mestu živeo je dečak koji se zvao Lazar. Lazar je svakog dana jutrom dolazio u crkvu. Uvek tačno u isto vreme, u 7 sati. Čim bi se vrata otvorila, on bi trčao od oltara i bio tamo prvi. Sklopio bi ruke molitveno, ali nije dugo ostajao. Isto tako trčeći odlazio bi u školu, koja bi počinjala malo kasnije. Dečak je tako radio godinama. Sveštenik je i to primetio i odlučio pitati Lazara zašto tako kratko se moli i kako se to moli. Dobro jutro, Isuse, došao sam te vidjeti. To je bila njegova molitva. I to je sve, pitao je dalje sveštenik. Sve, rekao je kratko Lazar, žurno odlazeći u školu. Dečak je i dalje na isti način dolazio u crkvu. Stajao pred Isusom kratko i potom žurno odlazio. A onda ga je jednog dana nije bilo, pa drugog i tako danima. Sveštenik se zabrinuo za njega i odlučio da ode u Lazarovu školu i potraži ga. Tamo su mu rekli da je Lazara na ulici udario kamion i da je u bolnici. Povreda je bila ozbiljna. Lazar je prebačen na urgentno odeljenje. Sveštenik se odmah uputio tamo. Već na vratima bolnice dežurna sestra je znala koga traži. Izvinila se, ali je mislila da mu mora reći jednu neobičnost u vezi sa tim dečakom. Iako je ozbiljno povređen i trpi jake bolove, Lazar je veseo i uveseljava celo odeljenje, gde inače leže takvi teški slučajevi. Kada je sveštenik tamo stigao, bio je začuđen koliko radosti ima u toj sobi. Uprkos bolu koju su svi morali osjećati, Lazar se radosno nasmešio i pozdravio zbunjenog sveštenika. Na kraju ga je sveštenik pitao: kako može biti radostan i pored bola? Zbog povreda koje je zadobio u saobraćajnoj nesreći. Čemu se, Lazare, raduješ? Pitao je sveštenik. Isusu, odgovorio je Lazar. Kako? Pa ti više ne dolaziš u crkvu. Ne moliš se pred Isusom? Pitao je i dalje sveštenik. Da, odgovorio je smešeći se Lazar. Ali Isus svakog jutra dođe meni i kaže: dobro jutro, Lazare, došao sam te vidjeti. I ništa nije više pitao, radovao se sa Lazarom.